Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti brzi kolač od keksa i sira. Za to mi je potrebno mladi sir, mleveni keks, rendana korica limuna, šećer u prahu, vanilijev šećer, prašak za pecivo, mleko, jaja, otopljeni buter i mleveni šećer za posipanje. Umešati keks, šećer u prahu i prašak za pecivo. To će nam biti podloga. Pecivo ću premazati puterom. I sada ću polovinu ovog keksa posuti po tepsi. Sada ću uzeti sir pa ću ga izdrobiti i pobacati po keksu. Malo ću ga utopkati. Sada ću malo posuti šećerom u prahu. Vanilijev šećer. Koricu od limuna i na kraju malo jaja umetiti sa mlekom. Preostalim keksom posuću sir. Peći ću vreme na 200 stepeni i nakon par minuta smanjit ću temperaturu. Nastavit ću da se peče dok ne bude lepo porumenilo. Sada ću preko svega ovoga preliti jaja. I preostali puter. I sad idem na pečenje. Evo moj brzi kolač sa sirom i keksom. I gotov. Kada se prohladi, posuću ga prah šećerom i može da se služi. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Prijatno!